dobrodošli u moj novi video, sa mnom je moja drugarica Jeca. Ja sam na poklon dobila Bean Boozled bombonice i nas ćemo raditi danas challenge. Imamo i asistenta koga ne vidite, pa ako ste alergični na ovakve videe, preskočite. Ako mislite da će vam biti zabavno, vi ostavite uz nas. Pa da počnemo. U ovoj kutijici ima 8 boja, 16 vrsta ukusa. Od svake boje jedan ukus je grozan, drugi je lep. Mi ćemo uzimati nas dve nasumično. Od jedne boje će svaka uzeti, pa kako nam zapadne. To je bilo to sa najavom, sad ćemo da krenemo na konzumaciju. Ajmo, Jecu, prvo ćemo bele. Cink, cink, živeli. Znam šta je, zato što sam gledala. Oko neki puder. To su baby vibes. Maramica. Da, za bebe, baš je gadno. Pomisli bi čovjek da je lepo, a vidiš kako je. Baš osjeća na maramice, baš ukus maramica. Maramice. Niko nije dobio kokus. Zaguženi. Ne, ovo je sigurno. Ovo je sigurno neki. Možda moja kokus. Ne. Ove, vlažne maramice. Evo, moramo da progutamo. Ne moram. Hoćemo da krenemo? Pa vidi ovo varanje, čovjek. Ove nisu toliko gadne, Jelena. Šta će biti sa gadnim? Obe smo dobili grozno ovaj put. Idemo sljedeće. Hoćemo... Aj, ove zelene jedno strašno. Da se spremi za sljedeće. Zelene. Malo me strah. Nije to ništa. To je trava. Voće. Trava. Nije voće. Nije voće. Ovo je neka trava. Brče nešto. Limet. Nije li meta trava, ali nije gadno. Nije. Hoćemo plavu, ima samo dve. Može, znam šta je plavo. Brown. Ajde. Ovo je strava. Neki mental. Toothpaste. Nego je kao... Moja mama je koristila onu... Koristila je mast. Mast za leđa. Kako se zvala ona poznata, znači ima tako taj šmek. Kao konjska mast. Krojite kof. Ovo nije tako strašno. Nije. Hoćemo ovu odvratnu zelenu. Ajde odvratno zeleno. A, prala sam zube. Imam nešto odvratno. Voće, voće! Brez. Ne, nije. Ne, jasno. Ili nije. I ovo voće ima malo odvratnu ukus. Ne znam, ovo je nešto baš ružno. Šta? Ne znam, šta je? Nije valjda. Slina. Braskva. Izgleda jeste braskovi su ružno. Neću. Sad idu brown, mogu da zamislim šta su brown. Ovo je neka hrana za mačke. Za herove. Za kerove. Niko nije dobio puding, ne? Jeste to jedna od najgorih. Nije kao macin viskas. Ne bi tako puno da izdišeš. Šta ćemo sad? Još jednom Ovo brown ostavlja posljedice. Još jednom brown, viš koliko ih ima. Da. To možda za to mačak trčao. Ja do sad nijednu lepu nisam dobila. Ova se isto nešto opasno. Šta? Ovo nešto buđavo. To ti vrati. Lepo. A ono je trebalo da smrdi večera. Izvidi, Jeco. Nije baš nekog gostoprimstva. Dobro. Pokloni. Progutala sam. Šta nam je ostalo? Samo je žute. Žute. I to je to. Pa i nisam, neću još, nisam nijednu lepu dobila. Hoćeš iz početka da jedeš sama. Sad kad me za kraju neku ubode, ono, odvratno. Pa ja sam zaslužila. Ovo znam šta je. Ja sam zaslužila da dobijem jednu lepu. Joj. Pa jesi. Buđavo jaje. Zašto sam pristala na ovo? Odvratno. Naježila sam se. Da,
dobro, ovo nije klasično igranje sa hranom jer ništa ne bacamo, ništa nismo koristile. To su samo kupovne bombonice koje smo dobili. Nećemo se viđati. Ovo su dobre bombonice za teranje gostiju. Smo sve završili? Da. Nisam ni jednu. Nijednu nisam lepa. Ali ove. Znači nije gotovo. Idemo poslednja, nek bude lepa. Ja ne znam šta je ovo. Možda sam oguglala. Nije loše. Možda bresko? Ne znam. Čak i da je ružno, navikla sam Meni se. je lepo. Ako nije bresko, onda je povraćak. Dobro je. Onda je breskva. Onda je breskva. Dog food i rotten egg, te su najgore. Mada ja nisam dobila ove ostale. Sve su mi bile lepe, sam dobila dog food i rotten egg. Ja sam dobila sve sem. Ti probao Miladine? Sve sam probao. Nemoj. Ajde da probaš rotten egg. To je bilo sve za ovaj video, ja i Jeca smo rešile malo da se zabavimo. Nadam se da je vama bilo barem malo zabavno. Ako jeste, lajkujte ovaj video, prijavite se na moj kanal i mi se vidimo u narednom videu. Ćao! Ćao! Zdravo svima, dalje! Zdravo svima! Ajmo, ćao svima! Ajde, ćao. Ćao svima!